Dobroveče. Muzičke priče sa potpisom Ad Libitum ovoga puta govore o muzičkim jubilejima i koncertima. Na samom početku emisije slušamo prošlogodišnju pobednicu šou programa Ja imam talenat, Katarinu Kovačević.
Naša prvakinja opere, mezzo-sopran Dragana Del Monaco, 6. juna održaće svoj prvi solistički koncert u Sava centru. I evo, pripreme su u toku. Mi smo prisustvovali ovom interesantnom fotosessionu. Šta podrazumevaju ove obimne pripreme za koncert, Dragana? Pripreme su zaista ogromne jer je koncert, budući da je moj prvi u Sava centru, kao što si i sama rekla, dosta ambiciozno zamišljen. U njemu učestvuje zaista velika i dobra ekipa mojih saradnika, nekih starih, nekih novih. Koncert će biti, nadam se, zanimljiv zato što će podrazumevati nekoliko različitih žanrova. Naravno da ću pevati operu, naravno da ću pevati svoju Carmen koja me je proslavila, ali bit će tu i operete, bit će i nekih ruskih romansi, bit će naravno napolitanskih kancona, s obzirom da sam uspela da u goste dovedem vrlo čuvenog i dobrog italijanskog tenora Fabio Andreottija iz čuvene familije Andreotti iz Rima, koji, osim što je iz čuvene familije, i divno peva i imamo par zanimljivih dueta na sceni. Imam i goste iznenađenja, da li sad o tome nešto da kažem ili ne znam, ali možda da kažem da će se pojaviti i moj sin Mario Pavle Del Monaco u jednoj numeri zajedno sa mnom, što za mene i kao i majku i umetnicu ima veliku težinu i značaj i lepotu, nadam se. Učestvovaće kod Lola Ribar sa svojim horskim numerama u kojima će mene pratiti, a sve će to biti pod dirigentskom palicom maestra Vojkana Borisavljevića, koji je radio veoma lepe i zanimljive aranžmane za sve ove pesme i arije. I bitno je reći, osnova svega je umetnički ansambl Ministarstva odbrane Stanislav Minić. Da, bez njih ništa ne bi bilo, njihovu ljubaznošću. Dobili smo i popunjen broj orkestra. Za mene je sve to vrlo dirljivo. Mi smo svi na neki način vezani za taj orkestar još od dana kad smo počinjali neku svoju karijeru. A kada su u pitanju nastupi u inostranstvu, znamo da ste tu veoma aktivni, da imate mnogo angažmana. Da, li da ja sam sve češće i sve više sam u Parizu, ali o tim aranžmanima i angažmanima sledeći put. Koncert romantičnog naziva Guarda che Luna biće humanitarnog karaktera i posvećen je ugroženom stanovništvu od poplava. Večeras je sa nama Katarina Kovačević, pobednica četvrte sezone show programa Ja imam talenat. Katarina, drago nam je da ste večeras sa nama. Takođe, jako mi je drago što sam ovde i što imam priliku da budem u vašoj emisiji. Hvala. Pobedili ste u ovoj emisiji 2013. godine. Tako je. I od tog trenutka mnogo toga se promenilo u vašem životu. Pa jeste. Ja sam najviše zahvalna na kontaktima koje sam stekla tokom ovog perioda i mislim da mi je to i najbitnije. Ne samo u muzičkom smislu, nego je ovako dosta prijatelja novih, tako da sam na tome, za to sam najsrećnija i najponosnija. A šta vam je ova pobeda donela u muzičkom smislu? Pa donela mi je dosta novih poznanstava i otvorila su mi se mnoga vrata na koje pre nisam mogla da zakucam sama,
kao anonimna ličnost i sad imam tu mogućnost da mogu da se bavim onim čime volim, ali prvo želim da završim fakultet pa da onda nešto ozbiljnije o tome razmislim. Na kraju ste studije farmacije? Da, sada sam četvrta godina, imam još godinu dana pošto 5 godina traje, tako da ako Bog da, sledeće godine u ovo vreme bih trebala da završavam polako. A Katarina je rođena i odrasla u Negotinu i tamo je završila nižu muzičku školu, išla i u srednju muzičku školu i to su bila raznovrsna muzička interesovanja, Katarina. Tako je, svirala sam klavir, to jest bila sam na odseku za klavir, za gitaru, za solo pevanje. Bila sam prirodno-matematički smer u gimnaziji, tako da je to sve nešto raznovrsno bilo. I na kraju sam se odlučila ipak za prirodne nauke, što se tiče makar fakulteta, ali nadam se da muzika neće ostati zapostavljena nadalje. I kada je u pitanju vaša muzička karijera sada, ono što je aktualno je rad sa duo Moderato, pa da kažemo nešto o ovoj saradnji. Tako je, meni je veliko zadovoljstvo što sam imala priliku i što imam priliku da radim sa takvim umetnicima. Snimili smo jednu pesmu, Ostani, druga se zove kao Po navici, ona će tek biti objavljena. Planiramo i spot za pesmu Ostani i nadam se da će vam se svidjeti kada budete čuli. Ostani još tren. Kad više dođ,
časopis izlazi na svaka tri meseca i ovoga puta govorimo o jednom malom jubilarnom broju. U pitanju je 15. broj časopisa Muzika klasika, koji obuhvata period od aprila do juna ove godine. I naravno, kako smo zadržali praksu iz prethodnih brojeva, pokušavamo da na neki način predstavimo sve ono što je značajno u domenu srpske muzičke prakse u tom nekom periodu. Tako da ovoga puta imamo intervjue sa našom umetnicom pijanistkinjom Majom Rajković, koja je i dobitnica nagrade Muzika klasika za prošlu godinu u kategoriji za ženskog izvođača godine. Ovde je intervju i sa Snežanom Despotović, dirigentkinjom Dečijeg hora Radio Televizije Srbije. Takođe predstavljamo i mladog umetnika Ivana Bašića, koji je još jedan dobitnik nagrade Muzika klasika u kategoriji za mladog umetnika godine, ali odlučili smo da predstavimo i sve one koji su negde, možemo reći, i za časopisa, i za novina, zapravo i za medija, a bave se afirmacijom umetničke muzike uopšte. Tako da je, evo, naš intervju u ovom broju časopisa vezan upravo za autor emisije Ad Libitum, Silvano Grujić, osobu za koju možemo reći da zaista na jedan svestrani način, afirmativan, govori ne samo o umetničkoj muzici, nego u muzici uopšte. Naravno, u rubrici Muzika i oko nje predstavljamo i umetnike koji nisu muzičari, ali oni različitim svojim delovanjem jesu negde vezani za muziku. Ovoga puta to su intervjui sa Ivanom Jordan, Ivanom Živaljević, Vladom Divljanom i glumcem Nebojšom Dugalićem, a imamo takođe i ekskluzivan intervju sa dirigentom Antonom Kolarom. Stari posetioci koncertnih dvorana setit će ga se kao nekadašnjeg direktora Beogradske filharmonije, Beogradske opere, filharmonije mladih Borislav Pašćan, dakle umetnika koji je zaista one 80. godine prošlog veka na jedan poseban način obeležio kod nas. On danas živi i stvara u Vajmaru u Nemačkoj. Pored časopisa koji je iznedrio i nagradu Muzika klasika, smatrajući da zapravo negde i struka treba da valorizuje ono što se dešava u domenu umetničke muzike kod nas, mi smo osnovali i festival koji se zove Muzika klasika Light. Zašto Light? Želili smo zapravo da na jedan poseban afirmativan način predstavimo umetničku muziku. Želili smo zapravo da sve one koji imaju neki otpor od koncertne dvorane, ne žele zapravo da uđu u nju, na neki način prevare, odnosno da muziku dovedemo njima. Zbog toga se festival održava na Kalemegdanu u prelepom muzičkom paviljonu koji je jako malo iskorišćen. Ove godine prve nedelje juna meseca od 2. do 6. juna i u okviru pet festivalskih dana mi ćemo imati prilike da umetničku muziku slušamo na različite načine. Pre svega, programska koncepcija festivala zasnovana je na prožimanju žanrova, tako da nam se dešava da recimo jedan gudaški kvartet svira muziku nekih drugih žanrova, dok recimo izvođači etno muzike sviraju klasičnu muziku na svojim instrumentima. Tako će biti i ove godine, naravno, sjajni vrhunski umetnici koji se danas mogu slušati i u ozbiljnim koncertnim dvoranama, evo ih i na festivalu Muzika klasika Light početkom juna na Kalemegdanu. Do sada je duo Moderato dva puta gostovao u emisiji Ad Libitum, a večeras je povod za naše novo druženje, rad i saradnja sa Katarinom Kovačević, pobednicom show programa Ja imam talent. Sa mnom je Milan Ignjatović, osnivač ovog ansambla, to je duo bio, polako se širi, postaje trio, pa evo sad imamo i dodati vokal. Milane, 13 godina postojanja duo Moderato. Da, 13 godina od kako duo Moderato to postoji na ovom nekom našem muzičkom nebu i jednostavno se trudimo da tom svojom muzikom da se ne damo i da sačuvamo taj naš integritet, odnosno naš stil i našu nameru da tu muziku na naš način predstavimo nekoj široj publici. A ono što je vaša muzika, to su autorske kompozicije, ali i obrade poznatih hitova. Tako je. Obrade poznatih naših etno pesama sa širog prostora Balkana, ovako stilizovanih malo za gitaru i za violončelo i prosto moje autorske pesme koje imaju dodira i veze sa tim. Naravno, ovo je sad još jedna lepa novost što je Katarina se pridružila na ovom malom našem projektu kao gost našeg novog albuma. A Bojan Čukić, naš
prijatelj je i sjajan pijanista iz Bora, je upotpunio svojim aranžmanima, tako da možete očekivati od Jesenika da naš novi album bude izašao. Jedan drugačiji zvuk i drugačiji moderator, orkestar, kako bih sad to rekao već. Da li taj novi album ponovo predstavlja vaš osnovni koncept i način rada? Da, pa evo ta pesma Ostani, to je jedna, zaista jedna tamburaška pesma, predivna, i ja sam je svojevremeno 70-ih godina puno voleo. I kada smo počeli da istražujemo tu pesmu malo zbiljnije, videli smo da je to pesma jako lepa, ali može da se uraditi u bilo kom nekom stilu, a mi smo odobrili ovaj. Bojan je naravno doneo svoje jazz manire sa Mimom, koja je sjajno svirala violončelo, tako da Katarina, kad je to otpevala, onda smo imali kompletan jedan ovako jedan ugođaj, i za sad su kritike zaista jako dobre. Svoj rad, svoje iskustva sabrali ste u jednoj interesantnoj knjizi. Knjiga je Igra za dvoje, se zove. Knjiga sa notnim zapisima, knjiga sa tekstovima koje smo mi nešto i pevali na tim albumima, i plus neke moje autorske pesme koje prosto, bilo je dosta pitanja i dosta mailova poslatih od naših fanova, jeli, čija deca uče neke instrumente, violončelo, i su pitali da li to možemo da sviramo, da li ima neki notni zapis, i to je bio motiv da se ta knjiga uradi. Kasnije, kad sam počeo to da lepo da istražujem, onda sam imao potrebu da o nekim narodnim pesmama koje mi sviramo, na primjer Bojarka ili već tako, da nešto i kažem i da istražim te pesme, pa sam stavio čisto kao ilustraciju, neku genezu, poslanka te pesme i naravno razloge zašto mi to volimo da sviramo. I naravno tu je i CD sa novim spotom i neka moja razmišljanja, neke anegdote koje su nas pratile u tom nekom našem muzičkom životu. Tako da knjiga je i za čitanje, ali za ljubitelje muzike, odnosno one koji hoće da sviraju i žele note da imaju, onda će to, mislim da je korisna. Hvala na gostovanju. Družimo se sa vama tokom emisije. Želimo puno uspeha sa novim albumom i novim brojnim nastupima. Delarno band osnovali su braća Vladan i Jovan Matić 1986. godine kao rege postavu sa autorskom muzikom. Oni i dalje vredno rade, a uskoro ih očekuje beogradski koncert. Thank you.
jeste stara večna, kao mirna letnja voda u Banatu. Ulje na platnu, svako od nas zna da sanja. Ove godine Delano Bend slavi svoj 28. rođendan, to nešto nije specijalno jubilarno, ali je značajno da kažemo da evo toliko godina postojimo, te smo sada dični starci ovdašnje scene. Delano Bend je počeo kao melodijski roots band pre 28 godina, a onda je odatle krenuo da istražuje sa harmonskim nasleđem ovih prostora, te na našem emblematičnom regeneraciji albumu tu prisutno nekoliko tih uticaja koje su došli direktno iz, da kažem, harmonske baštine ovog područja ili ovog regiona. Tako da su i taj album, pa donekle i Vreme vode koje je usledio posle njega, bili ekstrovertni u tom smislu da se nisu zadržavali samo na strogom regije rucu, nego su eto upijeli, da kažem, uticaje ostalih muzika i onog što jeste nasleđe ovdašnjih prostora. Ovom albumu smo odlučili da se vratimo onome što je bazično bilo u našoj muzici, dakle reggae rootsu, koji je dobio to svoje nekakvo delo 21. veka. Dakle, ono što ćemo mi ponuditi jeste predložak kako roots reggae mora da zvuči u današnje vreme, 2014. a ne polovinom 70. kada je otprilike i nastavio. To je, nekako smo zatvorili ciklus od svih istraživanja, došlo se do zaključka da je ono što je učinilo reggae internacionalno priznatom muzikom i ono čemu se treba vratiti kako bi se zaista čovjek time bavio. Tako da mislim da smo napravili, ono, obrnuli smo jedan pun krug, istražili smo harmonije i na kraju smo se vratili na početak s tim što smo nešto stariji i iskusniji, to zvuči apsolutno spektakularno. Sve se vrti u tom krugu, pomalo kao horoskop, kao lutrija života, kao doći će divota. I neka bi sad nađe strelca, rak i jarac nek se slože, da se kaže, počelo je. Našla riba vodoli, pokrenula čaroliju, našo ovan devicu. Gledali ste emisiju Ad Libitum, sljedeći termin novog susreta bit će za 2 sedmice. Doviđenja.